Gledate jutarnji program. I dobro nam došli u Studio 3. Dobro jutro, ovo je još jedan jutarnji program i posljednji dan u junu 2019. godine. Za početak sa nama, kao i obično, su naši reporteri, koleginica, odnosno koleginice Tanja Zindović i Silvija Pašajlić. I od njih saznajemo kako počinje ovaj dan u Beogradu i u Čačku. Ali počinjemo iz Beograda, tačnije iz Komandno-operativnog centra MUP-a Srbije, gde se uobičajeno vikendom nalazi naša reporterka Tanja Zindović. Šta je sve obeležilo noć između subote i nedelje, zna Tanja i njen sagovornik. Dobro jutro. U Beogradu se za 24 časa dogodilo 50 saobraćajnih nezgoda. Kako je bilo na putevima Srbije, reći će nam Slaviša Ljubisavljević, zamenik šefa smene. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalcima iz Komandno-operativnog centra MUP-a Republike Srbije. Kada je reč o saobraćajnim nezgodima, ukupno se na teritoriji Republike Srbije dogodilo 98 u kojima su dva lica izgubila život, a 32 lica su teže i lakše povređene. Još jednom apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da poštuju saobraćajne propise, da prilagode brzinu uslovima i stanju na putu i da ne upravljaju vozilima pod uticajem alkohola. Sa kojim informacijama raspolažete kada je reč o krivičnim delima? U proteklih 24 časa evidentirano je 109 krivičnih dela, od kojih je 46 sa nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela izvršena su 3 krivična dela razbojništva. Inače, narušavanje javnog reda i mira u većem obimu nije bilo, a ukupno je evidentirano 37 požara u kojima nije bilo poginulih lica. Kakva je trenutna situacija na graničnim prelazima? Prema informacijama koje smo dobili od kolega iz Uprave granične policije, zadržavanja za putnička vozila imamo na graničnom prelazu Gradina oko 100 minuta na izlazu iz zemlje, dok je na graničnom prelazu Šid zadržavanje na ulazu u zemlju oko 480 minuta za teretna vozila. Na ostalim graničnim prelazima nema duže zadržavanja za sada. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Evo toliko za ovo javljanje iz Komandno-operativnog centra MUP-a. Mi se vidimo nešto kasnije iz Urgentnog centra. Milane. Tanja, hvala i tvom sagovorniku i tebi. I pre nego što odemo do Čačka, jedna važna vest za Beograđane. Deo Zvezdare od jutros je bez vode, a saobraćaj u Bulevaru Kralja Aleksandra na uglu sa ulicom Koste Trifkovića je obustavljen. Na tom mestu oko 4 sata pukla magistralna C velikog profila, asfalt se otvorio, a linije gradskog prevoza sa oznakama 6A, 20 i 308 putnike prevoze izmenjenim trasama. Kako kažu u Beogradskom vodovodu i kanalizaciji, kvar bi trebalo da bude otklonjen do 15 sati, kada se očekuje da domaćinstva u Bulevaru Kralja Aleksandra i okolnim ulicama dobiju vodu. Ukoliko ste planirali da ovoga juta prođete baš ovim delom grada, naravno pronaći ćete već alternativni pravac, pošto ste sliku videli. Idemo u Čačak. I da li tamo ima sličnih problema, ima li pojačanog saobraćaja na Ibarskoj magistrali, budući da počinju godišnji odmori, to će nam sve reći naša Silvija Pašajlić, koja se nalazi u tom gradu. Silvija, dobro jutro. Dobro jutro, Milane. Nemamo takvih problema. Prijatno je i tiho jutro u Čačku posle sveže noći koja je iza nas. Evo, mi smo u centru grada i primećujemo da se većina naših sugrađana verovatno još nije razbudila. Malo je onih koji, iako je nedelja, rane jutarnje sate iskoriste za šetnju ili odlazak do pijace ili do trgovina. Proveravali smo jutros, nema gužve ni problema na putevima u ovom kraju. U nekoliko centralnih gradskih ulica zbog radova izmenjen je režim saobraćajno, to znaju Čačani. Uobičajeno u vreme letnje sezone uvek ima veći broj vozila na putevima koji je uda vode ka izletištima i ka Crnoj Gori, pa vozači su na to već navikli, za volanom su pažljivi i strpljivi. Važno je da na put krenu odmorni, mi im uvek savjetujemo da svrate u grad na Zapadnoj Moravi, da se osveže, pa tek onda da nastave putovanje. U ovom gradu ima puno zanimljivosti, ima istorijskih znamenitosti, a ovog leta biće i dosta kulturnih manifestacija koje su svojevrsna pozivnica da boravite upravo u ovom kraju. Tako da, ukoliko još uvek niste odlučili gde ćete provesti godišnji odmor, verujte, Čačak i njegova okolina su pravi izbor. Planirali smo malo kasnije da se javimo sa obale Zapadne Morave i da, Milane, naše gledaoce upoznamo sa omiljenim delom grada mnogih Čačana,
tako da je ovo sve za ovaj prvi servisni raport iz Čačka i vidimo se za nekih otprilike pola sata. Silvija, hvala. Biće nam zadovoljstvo da vidimo taj najlepši deo Čačka. Hvala i Tanji Zindović. Tanja Zindović, Silvija Pešarić na početku jutarnjeg programa. A oni koji su imali čast i privilegiju da ustanu, recimo u 4 jutros, mogli su da vide i izlazak sunca koji je i ovoga jutra bio fascinantan. Dakle, naranđasta, ljubičasta pa naranđasta kugla. A naša Biljana zna u koliko tačno sati je izašlo, recimo 5:20 otprilike. Još ranije, dakle pre 5 sati je sunce izašlo i upravo ovo su najduži dani, najduža obdanica u godini. U celoj zemlji je nebo okupano suncem, preovlađuje vedro, temperature, ipak nešto niža. Prohladno je ovo jutro, samo 10 stepeni u Požegi i Dimitrovgradu, 18 na području Beograda i Subotice, a meteorolozi kažu da nas do kraja dana očekuje živu termometru oko 30. podeljka. Dakle, nedelja će biti gotovo idealan dan da ga čitavog provedete u prirodi, jer se očekuje umereno toplo vreme. Ipak vodite računa da se ne izlažete previše suncu, visoka je vrednost UV indeksa, naročito u intervalu od 10 do 17 sati. Polje povišenog vazdušnog pritiska danas će uslovljavati pretežno vedro nebo, a bit ćemo i pod uticajem te umereno tople vazdušne mase, za razliku od zapadne Evrope, gde je veoma toplo. I sada vidimo da će u ponedeljak talas veoma toplog vazduha iz zapadne Evrope preko srednje Evrope stići na Balkan, donoseći našoj zemlji veoma visoke temperature, ali još danas, evo, reći ćemo, temperatura sasvim prijatna od 27 do 31 stepen. Na području glavnog grada pretežno sunčano, toplo vreme, 3 do 4 stepena toplije nego prethodnog dana, u najtoplijem delu dana 31 stepena Celzijusovoj skali, ali pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Ponedeljak i utorak, dakle 1. i 2. jul, biće tropski topli u našoj zemlji. Živo u termometru u nekim mestima dostizaće i 39. podeljak. I Milane, dobra vest je da će ovaj vreli talas, tropski talas, trajati samo 2 dana, jer već u sredu očekujemo priliv nešto svežije vazdušne mase koja stiže sa Atlantika preko srednje Evrope i našoj zemlji donosi ipak pad temperature od nekih 5 do 6 stepeni. Ja ću sad da rizikujem da budem isprozivan, ali meni se sviđa i 37 i 36. Sasvim smo sigurno posle onih kiša. Onda će svima nama biti lakše kada ima i takvih kojima je ovo vreme favorit. Tako je. Hvala ti, Biljana. Vidimo se mi sa našom Biljanom još koji put tokom jutarnjeg programa. Dakle, toliko na samom početku ove emisije, a do 9 sati gledate i sledeće. Govorimo o očuvanju biodiverziteta i posledicama neodgovornog odnosa čoveka prema prirodi i samom sebi. Sve to u prvom satu emisije. Zašto u poslednje vreme strahujemo od svake najave nevremena? Kakve promene u svakodnevnom životu nam donose klimatske promene? Naša tema oko pola osam. Posle jutarnjeg dnevnika govorimo o tome koliko bezbednost u saobraćaju zavisi od same saobraćajnice. Pred sam kraj emisije predstavit će nam se muzički gosti grupa Resound, koja se nalazi na novom početku.